Škole u Srbiji će od sutra do 10. maja organizovati nedelju sećanja i zajedništva, a sve kako se ne bi zaboravile žrtve masakra u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, masovnog ubistva u selima Dubona i Malo Orašje, kao i ubijeni 13-godišnjak iz Niške banje. Kako će izgledati dani pred nama u učionicama? Da li su škole spremne za ovaj ni malo lak zadatak? To pitamo Milibora Sakovića. On je direktor Prve ekonomske škole u Beogradu i član Upravnog odbora Društva direktora škole Srbije. Dobro jutro, hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. Od sutra počinje radna sedmica za sve škole i počinje ova nedelja sećanja i zajedništva. Kako će ona izgledati? Kakva ste uputstva dobili? Pa dobili smo uputstva da u ovoj prvoj nedelji maja meseca, znači nastavnoj nedelji, jednostavno posvetimo deo nastave, znači sećanju na žrtve ove tragedije koja se dogodila i u osnovne škole Ribnikar i u Mladenovcu, znači i povodom ovog 13-godišnjeg deteta. Autonomija škole postoji, znači svako će na neki način da obeleži. Konkretno u Prvoj ekonomskoj školi, minutom ćutnjećemo na prvom času i u prepodnevnoj i poslepodnevnoj smeni odati poštu žrtvama, a kroz časove odeljenske zajednice i kroz učenički parlament, znači organizovat će se određene predavanja, znači tribine za učenike. Naravno, predavanje će biti i za nastavno osoblje, znači to je borba protiv nasilja, znači i predavanje vezana za toleranciju i način ponašanja. Da li to znači da će nastava se odvijati uobičajeno, a da će samo tek po neki događaj biti ili će ova priča biti protkana kroz sve časove i kroz sve nastavne aktivnosti? Pa pazite, znači tragedija koja se dogodila je stvarno po meni planetarna tragedija, tako da će svaki nastavnik na svom času da implementira jedan deo časa, a nastava će teći znači svojim tokom, s obzirom i da je kraj školske godine i sve ostalo. Znači moramo da radimo svoj posao i da učenici znači mogu da savladavaju gradivo i dolazi do vrednovanja znanja. Naravno, tu ćemo imati i ove van nastavne aktivnosti, znači posvećene tome, kao što sam rekao, znači tu su tribine, predavanja, znači vezana za borbu protiv nasilja i za toleranciju i sve ostalo što ide uz to. Da. Što se tiče ostalih škola, ja sam rekla da ste vi član Upravnog odbora Društva direktora škola Srbije. Na koje sve načine će biti obeleženo u ostalim školama? Pa svaka škola ima svoju autonomiju. Znači, mi smo dobili uputstvo znači, da u toj nedelji obeležimo tu tragediju koja treba da se zapamti, ali, kažem, mnogo je bitnije da se to više nikad ne dogodi. I to će biti, verovatno, parola u svim školama, znači, u Srbiji, koju će se držati i u osnovnim i u srednjim školama svi direktori. Da, sećamo se, naravno da se sećamo i ove godine smo kraj prošle nedelje obeležili godišnjicu tih velikih kolektivnih tragedija. Da li je ovo došlo sa zakašnjenjem? Da li smo tek sa godinu dana zakašnjenja došli do ove sedmice? Pa nismo došli do zakašnjenja, jednostavno bol i dalje traje, neverica da se to uopšte dogodilo, traje i dan danas i verovatno će trajati godinama, kažem, i jednostavno potreba za takvim nekim obeležavanjem će biti verovatno i uzeće kao neka vrsta tradicije, znači da se to rešava. Da. A šta se promenilo u školama? Pa promenilo se u školama tako što na svaki vid nasilja reagujemo mnogo odgovornije i mnogo preciznije. Znači ne gledamo da kažemo ovo je dečija igrarija. Znači svaki slučaj bilo kakve vrste nasilja, znači jednostavno se procesuira, prolazi kroz određene procedure i dolazimo do određenih zaključaka zajedno sa roditeljima, sa učenicima i zaposlenima. Kolika je kooperativnost roditelja, učenika? Pa, pazite, znači, sve zavisi od slučaja do slučaja. Imamo vrlo saradljive roditelje koji su svesni da je dete napravilo određeni
da ne kažem prekršaj, gaf, znači koji se procesuira, ali imamo i ovih drugih slučajeva. Znači to su ljudi, rad sa ljudima, sa svakim čovekom je zaseban i poseban. Je li to najveći problem? Da roditelji ne mogu da shvate, da spoznaju kako je zaista njihovo dete? Imamo taj problem. Znači, jednostavno, to su deca. I oni se na jedan način ponašaju kod svojih kuća, na drugi način se ponašaju na ulici, na treći način se ponašaju u školi i učionici. Neki roditelji jednostavno imaju i suviše mnogo poverenja u svoju decu i onda jednostavno ne veruju. Jednostavno, kažem, trudimo se. U prevodu, dete je dobro kod kuće, a u školi pravi problem. I roditelj ne može da shvati da to dobro dete iz kuće može da napravi tako nešto. I postoji taj moment nepoverenja pojedinih roditelja prema školi. Zašto? Znači, prema radu škole. Pa upravo iz ovoga, zato što mnogo veruje svom detetu. Ja kažem, mi smo odrasli ljudi i uvek kažem roditelju, pa kao zašto ne odete, ako se dete poželilo na nekog nastavnika, kao zašto ne odete kod tog nastavnika da pitate o čemu se radi i da vidite, jer to je odrasli ljudi, znači svaka priča ima dve strane. Ne, to je odmah reagovanje. Jedina istina i onda reagovanje. Da, da, da. I onda jednostavno kaže, ja verujem svom detetu, pa koji, ali to je dete. Ali jednostavno sve dođe na svoje mesto, samo neki put treba više vremena, neki put manje vremena. Kažem, ja sam srećan direktor jer su deca upravo ekonomsko kvalitetna, roditelji samim tim kvalitetni, tako da nemamo tih nekih velikih problema i dešavanja što se tiče toga. Da, a da li se to vezuje, to lepo ponašanje sa onima koji su dobri đaci, a loše ponašanje sa onima koji nisu mnogo dobri u školi, ili to nema veze i nema pravila? Pa pazite, uvek je postojalo, znači da je disciplina i uspeh usko povezan. Kad su deca disciplinovana i slušaju na času, verujte mi, pa i u moje vreme, znači kad ste slušali na času nastavnika i pratili gradivo, da ste već tada savladali jedan deo gradiva. Posle kod kuće vam ostaje samo možda jedan deo da doradite i da to poradite. Znači, najosnovnija stvar je disciplina na času. Uvek govorim, kod na času mora da se čuje jedan glas. Da li je to glas nastavnika ili glas jednog učenika, a nikako graja i ostalo. Da, malo pre kad sam vas pitala šta je drugačije, htela sam da se podsjetimo da je Ministarstvo prosvete donelo nove pravilnike u cilju da se pojača bezbednost u školama i tad su uvedeni timovi za krizne situacije. Koliko je bilo potrebe, da li su ti timovi imaju potrebu da reaguju samo kada dođe do krizne situacije, da li se oni obučavaju bez obzira na sve? Mislim, kako to izgleda u praksi? Pa u praksi, pazite, to je krenulo od februara meseca, taj novi pravilnik. Znači, i kao društvo direktora smo pokrenuli neke stvari da se promene u tom pravilniku. Kažem, najveći problem je bio što je to donet pravilnik u toku školske godine. I zamolili smo u budućem ministarstvu da takve stvari ne rade. Znači, jednostavno, da se ne menjaju pravila u toku školske godine. Što se tiče tih kriznih timova, znači i škole se sad obučavaju i uče. Znači, ja krizni tim, imali smo obavezu da oformimo taj krizni tim, znači da napravimo program, da izmenimo plan rada škole, školski program, znači to su sva dokumenta, kažem, administrativni deo. A naravno, onaj praktični deo koji je na terenu, znači i koji pomaže, znači tu je sad stvar, konkretno stavili smo uvek iskusne ljude, odlične pedagoge koji mogu da u tom timu, koji mogu da reaguju na pravi način. Da, iz Ministarstva prosvete poručuju da bi upravo ova nedelja, koja će od sutra do kraja nedelje početi da se obeležava, da postoji indicija da će nedelja sećanja i zajedništva da se uvrsti u redovan kalendar. Jel mislite da je to korisno i da je potrebno? Pa rekao sam na početku, ovo moramo da zapamtimo, ali samo molimo da se više nikad ne ponovi. To je, kažem, glavna parola po meni i mora da postoji to obeležavanje, jer ovo stvarno, kažem, jednostavno je tragedija nezapamćena. Za vrlo kratko vreme, mislim da cela nacija trpi bol, taj i nevericu da se to uopšte dogodilo i desilo. Hvala vam mnogo, gospodine Sakoviću, što ste ovog jutra bili moj sagovornik. Hvala vama.